Ćao! Bože. Ćao, ja sam Andreja i dobrodošla nazad na moj kanal i danas sam tu nakon dugo vremena, nije mi bilo godinu dana, ljudi. Ne mogu da vjerujem da ponovo snimam video, jako mi je čudno, ali sam iskreno jako srećna i jako uzbuđena, tako da hajde da krenemo. Ovaj video će da bude malo kao life update, jer mislim da bi bilo čudno da se vratim, a da se ne predstavim, da kažem hej ljudi, evo mene, živa sam, to i to se desilo, zbog toga i toga nisam snimala, tako da ovaj video će da bude Q&A, iako moram da priznam da se osjećam malo čudno da snimam ovakav video, jer generalno Q&A videi su mi nekako jako egoistični, jer kao cijeli video samo o meni, o mom životu, kao da, ne znam, jako mi je čudno kad snimam Q&A videi, jako mi je čudno što imam šiške koje sam ošišala prije 3 dana i još uvijek se nisam navikla na njih. Jaserštajn me pita kako si, Andreja. Hvala na pitanju puno, Milane, super sam, kako si ti? Dragana me pita koliko voliš Draganu. Dragana, ti znaš da ja tebe puno volim i ti si mene spasila. Dragana mi je inače bila moja biblioteka za vrijeme karantina kad nije radila prava biblioteka, tako da sam ja od nje posuđivala knjige koje su me u tom periodu spasile od osade. Kakve videe planiraš sada snimati? Je pitanje koje je bilo često. I mislim da neću snimati videe koje sam do sada snimala, to jest neće to biti vjerovatno neki challenge i tako neki videi koje sam snimala kad sam bila mlađa. Mislim da ću sad baš da snimam ono u čemu ja uživam i što mislim da je stvarno dobro, da je kvalitetno, da ima nekog smisla, tako da kažem, nešto što se meni sviđa uglavnom, a nadam se i vama, jer mislim da stvarno nema pointe da sad kao snimam neke dječje videe i da snimam videe koji mene ne čine srećnom, jer odmah mislim da i sam video nije toliko dobar ako ja nisam iskreno zadovoljna sa istim. Tako da vjerojatno će biti videi kao na temu prošlog i prethodno 2 zapravo, nešto kao motivacija, kako mi je čudno kad sad objašnjavam ovo, ali prosto volim da snimam lepe stvari i plus volim kada mogu da kažem neki, ispričam neki lep tekst uz taj video. Mislim da vam se to sviđa zapravo, jer uvijek sam dobijala pozitivne komentare na takvim videima i plus mislim da to uopšte nema na našoj sceni, tako da vjerovatno će biti nešto na taj fazon. Imam u glavi neke ideje. Možda ponekad snimim ovakav video čisto da se kao da pričam. Voljela bih da snimam savjete, ne znam koliko vam je to zanimljivo, ali kao da pričam generalno o nekim stvarima i kao moj pogled na neke stvari, jer mislim, ako ikog zanima. Šta si sve radila dok si bila odsutna? Ništa toliko zanimljivo. Uglavnom sam učila i uglavnom sam postala štreberka. Ne, učila sam većinu svog vremena, iskreno, mislim, pored toga sam naravno se družila i s prijateljima i čitala knjige, ali ajde da kažem, većinu svog slobodnog vremena sam provodila učeći, jer na prvoj godini nisam baš toliko ozbiljno shvatala fakultet i onda mi je trebalo mnogo više da se potrudim kasnije da bih mogla da stignem sve stvari koje nisam na vrijeme radila. Na kraju sam uspjela da upišem budžet na 2. godinu, sad sam uhvatila budžet i za 3. i sad onako privodim kraju, imam još 1,5 ispit i imam sad mnogo više slobodnog vremena i sad sam uspjela sve da stignem što sam trebala da stignem, što je trebalo da stignem, pardon. Tako da, eto, učila sam i to je bio moj život. Koje izvođače trenutno najviše slušaš? Trenutno najviše slušam grupu koja se zove, kako se zove, The Men I Trust. Jako su dobri, imaju baš slatke pjesme, tako da preporučujem. Kako to da si se odlučila vratiti? Pa, ja nisam nikad isplanirala da ću ja da odim.
to nikad nije bio kao moj cilj da sam ja sebi rekla sad ću ja da prestanem da snimam i vraću se za godinu dana, ne, nego to je nekako prirodno tako došlo da sam ja imala mnogo obaveza oko fakulteta i imala sam mnogo da učim, da mi je YouTube u tom trenutku stvarao jako veliki pritisak jer iako nisam bila tako aktivna, konstantno sam u svojoj glavi imala misli šta da snimim sledeće, te odgovori na mail, te odgovori na Instagram poruku, ne znam. I onda mi je bilo mnogo lakše da jednostavno prestanem da se brinem o YouTube-u i da prestanem da uopšte razmišljam o tome i da se samo posvetim fakultetu i tako je nekako prirodno došlo to da sam ja prestala da snimam. Zatim dobila sam puno pitanja da li ima momka. Da, ima momka, međutim ja nisam baš tip osobe koja će da javno priča o tako nekim stvarima za koje ja smatram da su privatne i onda vjerovatno jednostavno neću pričati više o toj temi. Da li ti je karantin, vanredno stanje izazvalo depresiju? Ne, čak što više, ja sam tokom karantina bila jako produktivna, bila sam jako vrijedna, spremala sam jedan ispit koji mi je bio težak i tako sam provodila svoje dane, ali inače moj život nije mnogo drugačiji od života u karantinu, tako da mislim to nije bila neka velika promjena za mene jer ja svakako sam većinu vremena učila, tako da to je to. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video, a mi se vidimo u sljedećem. Ćao!